Dobar dan! Dobar dan, koji su te kafe? Koliko je para? 9 feninga. 9 feninga? Da. Pa nije skupa, dajte mi jednu. Hvala. Daj nam pale. U, izvinite, evo izvolite. Može malo šećera? Da. Eto, popila se. Hvala. A šta imate još? Ništa, samo puno kafe. Samo puno kafe. A imate li šta da jedi se? Evo imate ovu da cuku. Pa ja nemam cuku. Evo tako, po kolu smaže. Pa ali ja nemam cuku, trebam kup cuku onda. Evo nam kukuruz. A kukuruz je tu? Kuko je para? 5 feninga. Koliko? 5 feninga. Skupo je to. Skupo je. Nije nego 10, nego 2 marke. 2 marke? Još skuplje. Ali nije vez, evo. Izvolite. Ja sam kaf popla, izvolite čašu. Šta sam? Ufa nije jedan. Ja ne znam šta je to. Ufa ne. Ne, ne. Kapa. Kapa. A što niste na tobogan? Jel pada to kiša? Jao, kako je lijepo ovdje. Tata! Tata! Kad je kafu? Neće više niko kafu izgledati. Ajde ti zavi tatu svoju gdje pije kafu. Može. Ajde. I one su oce da traži mušteri za kafu.